Sa ciljem povećanja konkurencije u postupcima javnih nabavki, Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Nišavskog, Pirotskog i Topličkog upravnog okruga i Ugovorna okružna privredna komora Pirot, uz podršku USAID-ovog projekta za unapređenje javnih nabavki u Republici Srbiji, organizuju obuku za ponuđača u postupcima javnih nabavki. Obuka će biti održana 6. juna u 10 sati u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Reč je o obuci za ponuđače za javne nabavke. Dolaze respektabilni predavači i svi oni koji imaju ikakvi problemi ili su ih imali, moći će da pitaju kako da se u buduće ponašaju ili kako da poprave ono što su imali. Mislim da je u pitanju obuka, da je veoma značajno i to je u isto vreme za privredna društva, za male i srednje preduzeća, za javna preduzeća. Mi smo svima poslali poziv i nadamo se da će biti posećeno. Fokus obuke biće na dva važna segmenta. Biće to kako učestvovati na javnim nabavkama, a posle toga kako svoja prava zaštititi ukoliko neko nečim nije zadovoljan. Tako da će stvarno biti sveobuhvatno sagledano i jedna i druga strana medalje, kako da kažem, kod javnih nabavki. Tako da u stvari to treba i da bude stvarno podrška i pomoć onima koji imaju problema. Sada se to radi preko portala, ima puno različitih stvari, ljudi se ne snalaze, odgovore na sva pitanja dobit će ovde u Privrednoj komori Pirot. Većina malih i srednjih preduzeća ne mogu da se snađu prilikom elektronskog konkurisanja u postupcima javnih nabavki. Zato je i važna ova obuka, dodaje Kostić.